Ja sam dr. Vladimir Misic, psiholog, psihoterapeut i praktičar metoda koja se naziva Integra Protocol. U ovom videu želim da kažem nešto o Vladimiru Stojakoviću kao mom treneru spiritualnih tehnika, odnosno tehnika iz spiritualne tehnologije i Integra Protokola i da kažem nešto o samom Integra Protokolu. Prvo što ću reći jeste da ja sam završio mnoge kurseve kod Vladimira i mogu da kažem da je Vladimir perfektan trener, jako detaljan, jako studiozan, koji objašnjava na jedan vrlo strukturiran i lako razumljiv način. Mogu da kažem da se on jako trudi i da je meni bilo veliko zadovoljstvo da završim njegove kurseve. Što se tiče Integra protokola, mogu da kažem da je to jedan jako dobar, lak, veoma primenljiv i veoma strukturiran metod koji svako može da nauči i da primenjuje u radu sa sobom i sa svojim klijentima. Ja sam taj metod naučio direktno od Vladimira. Prvo sam imao sa njim seansu kao klijent, gde sam imao neka svoja iskustva i kasnije sam sam praktikovao na sebi tu metodu i kasnije sam je primenjivao i sa nekim od svojih klijenata. Mogu da kažem da je to jako dobra metoda koja pomaže ljudima da integrišu unutrašnje konflikte, da se oslobode emocionalnog naboja i jednostavno da osvesti neke sadržaje koji sačinjavaju njihove emocionalne probleme. Ukratko rečeno, preporučujem Vladimira, sve njegove kurseve, preporučujem Integra protokol i siguran sam da ćete biti zadovoljni kada završite neke od njegovih kurseva, a pre svega kada naučite ovaj sjajan metod koji se naziva Integra protokol. Eto, toliko u ovom videu, hvala.